Evo tada je prva utakmica play-offa, poraz, težak, kod kuće, komentar. Jeste stvarno veliki, težak poraz. Igrali su stvarno jako dobro celu utakmicu, pogodili su neke mnogo bitne šuteve, pogotovo na kraju. Imali smo mi, bili smo blizu pobjede, što kažem, bilo je na jednu ili dve lopte. U svakom slučaju, pobedili su, velika pobjeda za njih. Moramo se dignuti pod hitno, dobro što imamo 7 dana pred ovu utakmicu sljedeću i da normalno skupimo i da pobedimo u gostima. Dosta problema u odbrani, lagano su rješavali taj, niste imali praktično rješenje za taj pick and roll, pick and pop? Jeste, čudno su dosta menjali, imali su jedan sistem koji dosta igrač koji je poziciji 3, praktično igra i na poziciji 4, pa su igrali tu dosta 1 na 1 sa nekim pikom na sredini. Odnosno igrač koji igra na poziciji 4, igra na poziciji 5, tako da dosta tu problema su pravili. U svakom slučaju dosta agresivno igrali smo mi, a ne kažem, bili smo u utakmici. Može se sve skupo, malo smo onako istrošeno, da je delovat onako malo smo istrošeno, nije uopšte neka prepoznatljiva naša igra kakva je bila čitave sezone. Dešava se, što kažem, najbitnija utakmica sigurno u sezoni. Desilo se šta je tu, ja stvarno molim sve da, što kaže, onda nas podrže, jer nama je najteže sigurno. Mi ćemo uraditi sve što je do nas i to obećam ja u ime svih igrača, u moje ime, da ćemo uraditi sve da pobedimo sljedeću utakmicu. Jesi strašno motivisan posle svakog poena, jesi očekivao ti od sebe lično više? Pa jesam, kako nisam, očekivao sam normalno od sebe više, svi smo imali neke greške koje do sada nismo imali, tako da svi smo negde tu su dosta pravili problema, čitamo što kaže, pogađali su dosta otvorenih šuteva i neki laki koševa na kraju u nekom pick and rollu. U svakom slučaju, naravno da očekujem više od sebe i od, što kaže, svi pojedinači očekuju više, da damo, što kažem, više odgovornosti, veće za sljedeću utakmicu.